Ako i vi nemate jednaku volju i želju napravimo, nema šanse napravimo. Jedini ko ovde nešto radi i koji je po ceo dan na gradilištu je deda, brate. Ja dedu stalno viđam tu, deda je stalno tu, bre. Čovjek ima skoro 80 godina. Ajde uradimo da izguramo ovo do kraja, ako ćemo da izguramo do kraja. Ako nećemo, brate, kažete, nećemo, se spakujemo i idemo. Ne mogu ja da se petljam tamo sa njima kad ljudi dolaze, rade svoj posao i nema potrebe. Da li je Ujak pokazao svoje pravo lice i da li brine o deci pokojne sestre? Plašim se da hiljade i hiljade eura koje su uložene od strane Knaufa i naravno iza ruke majstora mogu da budu bačene u jednoj sekundi. Kašnjenje krova nas je skupo koštalo. Koliko je jako ovo sunce, zašto je ovako? A pa da, jako je sunce zato što nemamo krov. Jeleni, ne smete da kažete da će krov da bude za dva dana, nego da danas dolazi. Kako ti ne razumeš da ti uopšte nisi lagao mene, nego si lagao naše devojčice? Da li je prevelika želja da se kuća završi Jelenu koštala zdravlja? Gazda mi nije tu, ja sam ovdje samo ga minjam. A što meni ne sme kaže na telefon, evo mora tebi to. Jel može? Ne mogu. Ni 20. A hvala se posla, meni ne mogu. Da li će mala količina materijala koji nedostaje ostaviti porodicu Bosanac bez krova nad glavom? Ništa, bila sam kod devojčica. I? Jesi im rekla da nećemo uspeti da završimo kuću. Da li će iscrpljenost i umor u ekipi biti od presudnog značaja da se završi kuća?